Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, dobri ljudi, ujutro. Evo sad je 6 i nešto. I zašto vam to pričam? Zato što juče sam ustao u 5, odnosno u 5 sam već bio van kuće. I u 5 su i teniski tereni slobodni. U dog parku nema nikoga. Napolju je lepo i prijatno. Evo sad već postaje toplije. Ali definitivno 5 sati je sasvim divno toplo. Tako da, ako hoćete, ono kao, mislim, ja nisam jedan od tih. Ali ako hoćete da izbjegnete letnje vrućine, ako ako vam je teško, ono kao, ja, toplo je, leti mi. Okej, okay, super. Oj, ne volite toplinu. Znači ja, isto kao što ja zimi, izađem iz kuće oko 2-3 popodne, ne znam šta, kad je najtoplije. I onda evo ovako uživam, znači ono, uživam, ovde su bejsbol tereni. Ovde sve, možete da igrate bejsbol. Dobro, naravno u Chicago, ovo je... Možete da radite, koristite besplatno teniske terene od 5 ujutro do 8 ujutro. Da vam ne bude pretoplo i sve živo. I da živite lepo. Iskoristite makar taj deo dana, ono, malo prilagodljivosti će vam zaista poboljšati život. Ako da ništa, iskoristite to, budite pametni, evo Stella hoće da uđe. Jo, hajde mala Stella, jeste, idemo unutra, Dogi Parkić. Jeste da ćeš biti sama, ali, eto, 6 ujutro, ako neko voli biti sam u Dog Parku, sad je pravo vreme. Ako više volite da imate društvo, dođite malo kasnije. Ove, ali eto, nije uopšte problem, radite onaj sistem sieste. Znači ono, budite budni do, ne znam, lezite ranije, odspavajte, možda ne morate čak ni leći ranije. Pedro San, hajde idemo. Pupuk, hajde idemo ovde unutra. Jeste, treba se dobro ispiškiti. Ok, hajde idemo ovde unutra, Dogi Park. Jeste. Šta imam pojma, možete čak i da imate noćni život. Ali nemam pojma, ukradite sebi, ono, verovatno imate klimu u kući. Odspavajte do... Od podne do 3-4, nemam pojma. Naspavajte se dobro i onda uživajte. U ostatku, ono, mislim, ustanite u 5 ujutro, budete aktivni do podne ili šta već radite. Tako da, ovo, ako morate na posao, idite na posao, jeste mala, jao, jao, jao. Ok, šta ćemo sada? I igrat ćemo se sa tom lopticom koja je stvarno filthy. Ok. Pa gde si sad otišla, tamo ti je loptica? O Bože, pa ni ne gledaš gde je bacam? No dobro, sad šta je tu je? Ovo još nisam vidio da pas ne vidi gde je loptica otišla. Eno tamo ti je loptica. Ne znaš ti kad ti pokazujem? Dobro, dešava se.